Da li ste čuli onu staru, nikad niste prestari ni za šta? E pa ponekad to nije baš tačno. Kad stignete do četvrt veka o nekim starim navikama, ipak treba da razmislite, jer više nije sve prihvatljivo. Evo 25 top stvari koje zaista više ne treba raditi. Mesto broj 1. Oblačiti se od glave do pete u roze. Ovo je još gore kada imate mašinicu u kosi. Paris Hilton očigledno nije razumela ovo pravilo. Mesto broj 2. Pričati o tome kako ste se prekinuli od alkohola prošle noći. Prošlo je vreme kad ste mogli da budete ponosni na anegdote u kojima vam drugarica drži glavu, a vi povraćate. Postavite to tinejdžerima koji su sinoć popili dva piva, a danas ih muči neviđen mamurluk. Mesto broj 3. Koristiti web žargon. Ne, reći lol ili omg uopšte nije u redu. Probajte sa komentarom hahahahahah ispod slike koja vam je smešna, ili još bolje, pokušajte zaista da date komentar, kritiku ili neku duhovitost ili tome sličnom. Mesto broj 4. Obraćati se roditeljima sa mami, tatice i slično. Sa 25 godina to zvuči više uvrnuto nego simpatično. Mesto broj 5. Pitati se da li je vaš dečko iz drugog srednje bio pravi. Nije, a ako još uvek mislite da postoji ta mogućnost, sačekajte 10 godina mature pa ćete ga ponovo videti, ali definitivno nije. Mesto broj 6. Ne koristiti kremu za sunčenje. Svi znamo koji su rizici, ali je većina nas u bezbrižnoj mladosti to ignorisala i dozvoljavala sebi da izgleda kao rak posle sunčenja. Nimalo seksi, morate priznati. Mesto broj 7. Govoriti rečenice Carrie Bradshaw kao da su vaše. Ok, naravno da ih obožavate, ali i mnogi drugi također. Svi smo gledali Seksi grad i svi znamo da vi to niste mislili. Mesto broj 8. Držati plišane igračke na krevetu. Da li ste nekada čuli priču o ženi koja izgleda neviđeno seksi okruženo plišanim igračkama? Naravno da niste. Ključna reč ovdje je žena, a ženama su svakako preporučljive igračke, samo ne one plišane. Mesto broj 9. Osjećati grižu savesti posle masturbacije? Imate 25. Krajnje je vreme da se oslobodite predrasuda ako ih imate. Kupite sebi vibrator i zaboravite na brige. Mesto broj 10. Misliti da je život bajka. Stvari neće uvek ići kako treba. Možda nećete upoznati frajera koji će vas oboriti s nogu i možda nećete uvek biti tretirani kao princeza. U ovim godinama trebalo bi da imate jasnu ideju o tome ko ste i šta želite. Dakle, preuzmite budućnost u svoje ruke i ne očekujte dobru vilu koja će vam rešiti probleme. Mesto broj 11. Nositi miniće koji jedva prekriju zadnicu. Ok, ovo pravilo nije toliko vezano za godine koliko se vezuje za vaš izgled, ali ipak imajte u vidu da toliko kratke suknje mogu izgledati vulgarno, a to nije odlika kosmocice. Mesto broj 12. Startovati tipove u klubovima. Možda je vreme da preispitate situaciju u kojima upoznajete muškarce. U diskoteci je mračno, ne možete ljudski ni da razgovarate i lako vam se može dogoditi da se sutradan nađete na kafi sa tipom koga realno nikad ne biste ni pogledali. Nazivati muškarce dečacima, pričati drugaricama o tome kako ste upoznali slatkog dečkića, jednostavno ne zvuči dobro. Od 25 godina pa nadalje, dečaci se zovu muškarcima, čak i ako se ne ponašaju tako. Mesto broj 14. Ići na koncert Rebeldi ili RBD ne znači da treba da menjate muzički ukus kada dođete u određene godine, ali biti verni fan benda proizišlog iz dečije latino serije je zaista malo čudno ako ste završili osnovnu školu. Ipak, dozvoljavamo tajna zadovoljstva. Snimite na svoj iPod šta god želite, pa čak i hitove Backstreet Boysa. Mesto broj 15. Nositi ljubimca sa sobom. Još jednom ćemo spomenuti Paris Hilton i zamoliti vas da ne sledite njen primer. Mesto broj 16. Kenjkati, maziti se, prenemagati i pričati kao beba. Možda vam ovo deluje simpatično, ali reći pa sam se naluckala zvuči užasno. Je i tako? Bilo da razgovarate sa roditeljima, dečkom ili drugaricama, prestanite. Mesto broj 17. Rešavati kvizove u tinejdžerskim časopisima.
kućnicima. Ukoliko nemate mlađu sestru, zaista nema razloga da ih uopšte imate u kući, a još manje da pokušavate da otkrijete nešto o sebi iz njihovih testova. Mesto broj 18. Tolerisati blamove. Ne dozvolite sebi da vas bilo šta iznenadi. Ako krenete kući sa nekim zgodnim frajerom, budite sigurni da ne nosite bele gaćice sa zekama koje vam je baka kupila za Uskrs. Mesto broj 19. Kasniti. Bilo gde, to uopšte više nije u modi, nepristojno je. Ako vam je 25, to znači da ste imale dobrih 20 godina da vežbate dogovaranje. Dakle, kupite sebi sat i koristite ga. Mesto broj 20. Tražiti od mame da vam uplati kredit. Ukoliko ne studirate još uvek, zaista bi trebalo da počnete da se osamostaljujete i finansijski. Mesto broj 21. Biti neinformisana. U redu je ako znate sve najnovije tračeve o Bredu i Anđelini, ali ako neko spomene krizu u Grčkoj, a vi nemate pojma o čemu se radi, vreme je da malo prelistate dnevnu štampu. Mesto broj 22. Ogovarati drugarice. Ako vam je ona zaista dobra drugarica, zašto onda imate potrebu da komentarišete njenu garderobu od sinoć u negativnom smislu? Odaberite prijatelje i budite fini prema njima. Srednja škola je završena, molim lepo. 23. Mesto. Biti zaljubljena u Gerarda Butlera. Ostavite fantazije za sebe i počnite da živite realan život. Nadamo se da nije potrebno posebno naglasiti da su posteri bilo koje zvezde trebali odavno da budu sklonjeni sa vaših zidova. Mesto broj 24. Živeti od danas do sutra. Vreme je da napravite neke ozbiljne planove ukoliko već niste i krenete ka njihovom ostvarenju. Mesto broj 25. Ne praktikovati bezbedan seks. Razlozi su očigledni. Šta mislite o ovim savjetima? Da li se slažete sa njima? Da li biste dodali nešto na ovu listu? Komentarišite. Vidimo se u narednom klipu i hvala na gledanju.